Dakle, mi hrišćani treba da govorimo samo o bitnim, o suštinskim temama i žrtva Isusa Hrista za čovečanstvo je jedna od tih tema, tako da ću ja danas govoriti o krvnoj žrtvi, o značenju krvne žrtve i u Starom i u Novom Zavetu, jer ponekad zaboravljamo na tu suštinu da je u pitanju krvna žrtva, da se krv prolila. Dakle, ne samo da je Isus umro na krstu, nego je to bila krvna žrtva. I zašto je ta žrtva morala da bude krvna? Mislim da je jako bitno da razumemo to. Ja nisam teolog, ali sam hrišćanin nekih 30 godina, tako da, eto, ja ću koliko ja razumem, dakle, nemojte mi zameriti ako teološki nešto nije 100% onako kako knjige kažu, ali ja kao lejmen u teologiji, kako ja doživljavam teologiju, ću da iznesem ovo razmišljanje o krvnoj žrtvi. Na ovom uvodnom slajdu vidimo jednu sliku koju je učinio jedan umetnik, jedan slikar, i na ovoj slici vidimo zapravo, to je slika Gian Domenica, gde Bog isteruje Kaina, dakle prognao je Kaina nakon ubistva ili bratoubistva njegovog brata Avelja. Sad na prvi pogled to nema mnogo sličnosti i mnogo veze sa krvnom žrtvom koju je Isus Hristos dao za čovečanstvo, međutim vidjet ćete da ima i tekako mnogo veze, a isto tako ima i tekako mnogo veze sa pravom i sa lažnom religijom, jer ja uvek kažem, postoje samo dve religije na ovom svetu. Bez obzira koliko formi, imena, naziva, denominacija i tako dalje u ovom čovečanstvu možemo da nabrojimo, postoje zaista samo dve religije. Postoji ljudska religija koja je bazirana na stvarima koje nisu po Božoj volji i postoji jedna Božja religija koja je kao otkrovenje data čoveku i čovek treba da je sledi onako kako to Bog želi. Isus je rekao u Svetom pismu, i to Božja reč kaže, zalud me slavite i poštujete zapovestima ljudskim. Dakle, mi često svoje ljudske zapovesti koje obučemo u vekove i u tradiciju smatramo da je to Božja volja, pa onda mnogo nam je lakše svetkovati i slaviti ljudske zapovesti nego Božije. Međutim, Bog kaže, zalud me slavite poštujući ljudske zapovesti. Tako da treba da vidimo koji je smisao i koji je značaj te krvne žrtve i da ga dobro razumemo, jer je na tome bazirano naše spasenje. Samo da vidimo da li će ova tehnika da radi. Ja uvek, pa tako i ovom prilikom, sam zamoljen da kažem da govorim u svoje lično ime i iznosim svoje lične stavove, naravno ne stavove univerziteta na kome radim. Mislim čak i da sam doktor teologije, opet bi sličnu stvar tražili od mene, jer kada se govori o biblijskim istinama, to ovaj svet nekako ne želi i ne prepoznaje. Dakle, ja govorim u svoje lično ime. Pročitat ćemo veliki broj stihova danas. Krenut ćemo sa 1. Mojsijevom 4. glava 2. stih i događajima zapravo koji su doveli do toga da je Kain ubio Avelja, svog brata, jer tu na početku zapravo nam je predstavljen jedan suštinski problem koji čovečanstvo ima, problem neposlušnosti Bogu i začetak dve religije, istinske religije, božanske religije i sa druge strane lažne religije. Kain i Avelj, dva rođena brata, su predstavnici te dve religije i pošto istorija ponavlja sebe i pošto istorija treba da nam je učiteljica, najbolje je da dođemo na izvore i da dobro proučimo sam početak da bismo razumeli današnjost, sadašnjost. Mi živimo u svetu, ponovo da se vratim na Australiju i na Kanadu i na Evropsku uniju, u kojoj su pogotovo jako bitni neki novi pojmovi koji se forsiraju kao equity, equality, inclusiveness,
Vidim da i ovde kod vas u Australiji postoji mnogo natpisa na originalnim aboriđinskim jezicima i da često kada se javno govori iznese se ta istina da zapravo se nalazimo na teritoriji koja je svojevremeno pripadala tim prvim narodima, stanovnicima Australije, u vašem slučaju stanovnicima Kanade. U mom slučaju sve to lepo i sve to pozitivno i ta tendencija ka pomirenju. Međutim, kada govorimo o ravnopravnosti, equity, equality, o inkluzivnosti, što znači da uključimo sve, da niko ne ostane po strani, kada ne znamo šta je Božja biblijska istina, onda nam to može izgledati progresivno, pozitivno, a kada znamo šta je Božja istina, onda možemo uvidjeti da to nije sve baš tako. Da se razumemo, ja sam uvek za ravnopravnost, uvek sam da niko ne ostane zapostavljen. Svi mi smo ljudi koji su Bogom dobili život i slobodu i to treba da poštujemo. Ja nisam deo te kolonijalne priče, niti većina vas ovde u Australiji, niti većina nas u Kanadi. To su neki drugi kolonijalisti bili koji su porobili te narode, ali bez obzira živimo na tim teritorijama i treba da razumemo istoriju i teret istorije, svega toga. Ali istovremeno kao hrišćani imamo jednu veliku obavezu, ne prema ljudima, nego prema Bogu, da u tom svetu koji sad forsira neke principe koji izgledaju veoma humano, na prvi pogled kada razmišljamo o njima, da prepoznamo detalje i momente u kome ta naizgled pozitivnost zapravo se direktno sukobi sa božanskom voljom, sa božanskim interesima. I to ćemo upravo vidjeti na primjeru Kaina i Avelja. Ja vas pozivam da prepoznate taj princip koji se forsira u današnjem svetu, o inkluzivnosti, o ravnopravnosti svih pravaca, svih religija, svih ideologija i tako dalje, da prepoznate na slučaju Kaina i Avelja i da prepoznate kakva je bila božanska reakcija. Jer istorija se ponavlja i svi ćemo doći u sličnu situaciju. Mreža se plete i već smo tu negde, da ne bi, barem eto tu jednu od mnogih prevara i zamki, da ne bismo upali u nju, da bismo razumeli zapravo šta se radi pod nebom. Da krenemo sa tekstovima, 1. Mojsijeva 4. glava, 2. stih. Eva je rodila Kaina i zatim rodi opet brata njegova Avelja. Avelj posta pastir, a Kain ratar. Prvenaštvo je bilo jako bitno u biblijsko vreme. Dakle, prvi sin je nasleđivao sve očevo, imovinu, drugi sin u principu nije bio naslednik. Imao je on neka prava, ali nije bio naslednik. Prvenac i prvenaštvo su jako bitni bili u biblijska vremena, a vidimo ovde Kain se rodio prvi. Dakle, Kain je prvenac, pa se onda rodio Avelj, a u nastavku teksta vidimo da se prvo spominje Avelj. Dakle, Božja reč ne kaže prvo šta je Kain postao, nego kaže prvo šta je Avelj postao, drugorođeni sin. Kaže, Avelj posta pastir, a Kain posta ratar. Po logici bi trebalo da prvo kaže Kain, koji je prvorođen, postao je ratar, a Avelj je postao pastir. Međutim, ovde već vidimo da Bog ne poštuje equity i inkluzivnost. Ovde je Bog već stao na stranu Avelja. Već je ovde Avelj po Božoj volji, a Kain nije toliko. Međutim, ne vidi se još, vidjet ćemo kako se situacija razvija. Uzgred, ovaj tekst ima svoje jako zanimljive aspekte i za biologe. Dakle, teorija evolucije kaže da je bio jedan dug period u kome su ljudi pripitomljavali životinje i da su domaće životinje nastale jednim dugim procesom veštačke selekcije. Međutim, vidimo ovde prvorođene ljude koji su već ratar i pastir, što znači da postoje domaće životinje, što znači da je Bog stvorio domaće životinje. To je sad jedna mala digresija, možda tema za sebe, ali vrlo zanimljiva u ovom tekstu. Da vidimo šta se dalje dešava. Dakle, 4. i 5. stih. A posle nekog vremena dogodi se
Te Kain prinese Gospodu prinos od roda zemaljskog, a i Avelj prinese od prvina stada svojega i od njihove pretiline. I Gospod pogleda na Avelja i na njegov prinos, a na Kaina i na njegov prinos ne pogleda. Zato se Kain rasrdi veoma i lice mu se promeni. Mi imamo jedan period u jesen, sad ovde u južnoj hemisferi je sve naopako, kad je na severnoj hemisferi jesen, ovde je proleće, ali uglavnom Thanksgiving ga zovemo, kada ljudi slave Božju milost i to što nam daje dar žetve i prinose koje imamo, pa onda budu one tamo velike bundeve, pa razni plodovi i tako dalje. I uvek bude jedna određena svečanost u crkvi za Thanksgiving, gde se mi zahvaljujemo Bogu za te darove i to su obično darovi zemlje, darovi koje iznedri zemlja. Međutim, vidimo ovde da je Kain upravo takve darove, dakle plodove koje je gajio, prineo Bogu i Bog se nešto nije oduševio time, međutim pogledao je na prinos koji je dao Avelja. Ovde vidimo zapravo da Bog favorizuje jednog od dva brata, ali ga favorizuje sa razlogom i moramo da razumemo taj razlog. Pošto živimo u svetu koji želi ravnopravnost za sve pravce, sva verovanja, moramo da shvatimo, često ljudi kažu svi će biti spašeni, Bog je ljubav, sve će spasti. Moramo da razumemo da Bog ima svoja pravila, Bog ima svoje zakone i način kako je želeo i kako je spasao čoveka je Božji način, nije ljudski način i on traži od nas da to razumemo i da to sledimo. To je jako bitno. Dakle, jako je lepo ravnopravnost, razumevanje svih, do one mere dok se ne sukobi sa Božjom voljom. Kad se sukobi sa Božjom voljom, onda je potrebno da stanemo na Božju stranu. A to može da bude ovih dana veoma neprijatno, jer vidjet ćete sve više i više se govori kako je Biblija zapravo hate speech, kako ne uklapa se u te neke nove standarde tolerancije svih mogućih pogleda, nego je Biblija vrlo oštra po nekim pitanjima i to osuđuje mnoge ljude u ovom svetu i oni žele da uklone Bibliju i da jednostavno je obeleže, okarakterišu kao nešto što je negativno i verovatno će doći vreme, bilo ga je mnogo u prošlosti, u istoriji, kada će Biblija ponovo biti zabranjena, da se javno iz nje govori. Tako da treba da se pripremimo za te dane. Dakle, Bog je favorizovao, i to nije prvi put, zapravo nije poslednji put da je Bog favorizovao nekoga, i to drugorođenog. Vidjet ćemo to kasnije i na primjeru Isaka i Isava, vidjet ćemo kasnije na primjeru Josifa. Nekada je to i neka greška koju čovek kao roditelj učini, pa je Bog izveden na dobro, ali ovde nema greške koju je roditelj učinio, nije ovo greška Adama. Ovo je direktno Bog koji favorizuje Avelja u odnosu na Kaina, što je Kaina rasrdilo. Naravno, znamo koje su bile posledice. Posledice je prvo ubistvo i bratovo ubistvo i iz teksta u 4. poglavlju 8. stih možemo tačno i jasno vidjeti da je to bilo ubistvo s predumišljajem. Posle govoraše Kain sa Aveljom bratom svojim. Zašto je ta rečenica tu stavljena? Posle govoraše Kain s bratom svojim. Znači da je imao vremena da razmisli. Imao je vremena da ohladi glavu. Vrlo je bitna ta rečenica. I ipak je odlučio da ubije svog brata. Dakle, to je ubistvo sa predumišljajem. Ali kad bijahu u polju, skoči Kain na Avelja brata svojega i ubi ga. Dalje šta se dešava? 4. glava, 10. i 11. stih. Kako ga je ubio? Dakle, verovatno udarcem u glavu, razbio mu je glavu i iskrvario. I zemlja je po prvi put primila ljudsku krv. Najverovatnije, kad su Adam i Eva pali u greh, Bog je sam pred njihovim očima zaklao jagnje, to je protoevanđelje,
obukao ih je u jagnjene kože. Ja lično ne verujem i nije mi logično da je on stvorio te jagnjeće kože u koje ih je obukao, nego tog dana je neko morao da umre umesto njih da bi oni živeli i verovatno su se sa zaprepašćenjem posmatrali tu scenu prve smrti kada je Bog zaklao nevino jagnje, odrao ga je pred njihovim očima i obukao ih je verovatno u kožu sa koje je još curila krv, da bi oni preživeli. Adam je imao svoju ideju, on je uzeo smokov list da se sakrije, ali smokov list nije vredeo, morala je da bude krvna žrtva. Da vidimo u ovom tekstu, dakle 10. i 11. stih 4. poglavlja 1. Mojsijeve, ubistvo se već učinilo, dakle i sada Bog govori sa Kainom, a Bog reče šta učini? Glas krvi brata tvojega viče sa zemlje k meni. Imajmo to u vidu. Svaki put kada ljudsko biće umre, pogotovo kada umre na nasilan način, na nepravedan način, glas te krvi viče sa zemlje k Bogu. I sada da si proklet na zemlji koja je otvorila usta svoja da primi krv brata tvojega iz ruke tvoje. Da razmislimo malo o situaciji u kojoj Kain je bio ratar i želeo je da prinese plodove onog svog truda, da Bog vrednuje i njegov trud kao što je vrednovao trud njegovog brata. Biti ratar, gajiti plodove, jesti plodove. Svi mi kažemo da je veganstvo i vegetarijanstvo bolja zdravstvena opcija. Tako. Ja se slažem sa tim. Međutim, Bog nije pogledao na tu žrtvu. I verovatno je Kain pokušavao da bude samo pravedan, ne znamo, to nije zapisano, ali nije on želeo tamo da kolje neko jagnje i da prinosi to Bogu. Nekako je mnogo čistije, tako da uzberemo plod i da to ponudimo Bogu. Želeo je da bude progresivan, želeo je da zaštiti prirodu, sve se više i više govori o tome da ne treba da ubijamo životinje, ne treba da ih jedemo, ja se slažem sa time, ali treba da vidimo gde nas vodi ta progresivnost. Taj koji je tvrdio i koji je želeo da na bazi voća i povrća služi Bogu, taj isti ne samo da nije uradio ono što je trebao da uradi, da se zameni sa bratom, da se trampi, da i on uzme jagnje koje je simbol Hristove žrtve i da za plodove svog truda otkupi tu žrtvu od brata i da i on prinese jagnje, pre svega nije razumeo plan spasenja, nego možemo da nađemo razne izgovore zašto i kako da ne poštujemo Božju volju. Izgleda sasvim progresivno, nekako je čistije, ne znam da li se slažete, mi u današnje vreme ne prinosimo žrtve. Isus je prineo žrtvu i mi ne prinosimo žrtve. Ali u duhu vremena u kome živimo, zar vam se ne čini da je nekako mnogo više New Age progresivnije da donesemo neke plodove? Međutim, taj koji se pravio samo pravedan i koji je želeo da i njegov rad i trud bude prepoznat na isti način kao radi trud njegovog brata, ne samo da nije zaklao jagnje, nego je ubio svog rođenog brata i prolio njegovu krv. Trebao je da prolije krv jagnjeta, prolio je krv brata, koju niko nije tražio od njega. Bog ne traži ljudske žrtve. Ljudske žrtve su nešto što traži satanizam, ne Bog. Tako da vidimo da lažna religija može da pređe iz krajnosti u krajnost. Ja bih nazvao originalnog Kaina luciferijanac, nešto što izgleda humano i tako dalje, a Kain koji ispoljava svoju pravu prirodu nije ništa drugo nego satanista. Ubija svog brata i ta krv je prolivena na zemlji. Da vidimo kasnije kako zapravo se to odslikava na današnje vreme i na pravu i lažnu religiju koja danas postoji. Dakle, postoji dvoličnost lažne religije. Lažna religija ima nekoliko osobina, tako možemo da je lako prepoznamo. Pre svega, svojim naporima, svojim delima se spasavamo.
To je jedna od osobina. Druga lažna osobina je da lažne religije uče da komponenta čoveka ne umire, dakle da večno živimo ili neka ljudska duša večno živi. Prema tome negira smrt zbog koje je Isus došao da umre za nas da bi nas izbavio od smrti. A ovde takođe vidimo da lažna religija ima dvoličnost ili dva lica. Postoje dva lica lažne religije, ja to zovem luciferijanstvo, jer Lucifer, Sotona, je bio anđeo svetlosti. I često se pokazuje kao svetlosno biće, kao neko ko je kao Bog, a ima svoju drugu krajnost, kao što je Kain imao drugu krajnost, gde je postao satanista činom ubistva svog brata. Ta krajnost tog istog palog anđela, Lucifera, jeste satanizam. I često ljudi misle da su to dve dijametralno suprotne stvari, međutim to su samo dve forme jedne te iste lažne religije. Luciferijanstvo i satanizam. Vrlo je bitno da to shvatimo i da razumemo, jer u ovom svetu u kome živimo ljudi prepoznaju u ovih poslednjih nekoliko godina, prepoznaju da je satanizam na delu u mnogim državama, da se krše ljudska prava i tako dalje, ali se nadaju da će druga grupa političara koji deluju razumnije, koji su konzervativni, koji su hrišćani u suštini, da stanu tome na kraj. Dakle, mi ne želimo spasitelja koji je Bog, Bog je spasitelj, mi želimo da nas spase, neko želi da je to Donald Trump, neko želi da je neko drugi, da dođe tu neko i da reši problem i da mi nastavimo da živimo kako živimo. Međutim, imajmo u vidu da je uska staza i uzak put koji je Božiji i da često ono u šta se uzdamo, ako ne proučimo dovoljno, nije Božja strana, nije Božji glas, nego je samo zaodenuta laž koja je zaodenuta u luciferijanstvo. Mnogo vremena nakon Kaina i Avelja izrasla je jedna snažna imperija, Rimska imperija, koja je imala mnogo bogova, mnogo božačka, i jedan od tih bogova je bio i bog Janus. Taj bog Janus je imao dva lica i on je simbolisao i starenje, dakle mladost i starost. Ovde vidimo prikaz Janusa sa dva lica, jedno lice je mlado, drugo je staro, uglavnom različite promene i krajnosti, koje u suštini predstavljaju jedno te isto biće. Dakle, to je stvar dijalektike. Dijalektika, oni stariji među nama, koji su imali marksizam u školi, oni su učili filozofske pravce, tako da je dijalektika jedan od filozofskih pravaca na kojima je kapitalizam nastao i u toj dijalektici uvek postoji sukob suprotnosti. Tako da današnja politička scena u svetu nije ništa drugo nego igranje dijalektike, gde mi imamo neke različite partije i tabore, međutim konci se vuku iz istog centra. To je dijalektika, to je i dalje poštovanje Boga Janusa na neki način, koje nema nikakve veze sa pravim Bogom. To je sve lažna religija i to luciferijanstvo i satanizam, naravno u današnje vreme možemo da vidimo luciferijanstvo kip slobode. Zanimljivo, taj kip slobode nosi svetlo, svetlonoša, Lucifer je bio svetlonoša i prikazan je, statua je prikazana kao žensko. Postoji taj dualizam muško-žensko u lažnoj religiji, postoji dualizam prividnog dobra i otvorenog zla i naravno u satanizmu vidimo prikaz Bafometa sa jarećom glavom, pentagramom i tako dalje, što je čist satanizam. Međutim, često ljudi ne shvataju da i jedno i drugo su samo krajnosti predstavljene, a da je zapravo jedno te isto biće, jedna te ista lažna religija. Da se vratimo sada onome što je bitno za nas i za naše spasenje, a to je žrtva koju je Isus Hristos učinio. U Delima apostolskim, 17. glava, 26. stih, možemo pročitati sledeće. Bog je stvorio čoveka i svi smo mi rod. Znamo da danas postoje različite krvne grupe, međutim, Biblija tvrdi da je učinio da od jedne krvi sav rod čovečiji živi po svemu licu zemaljskom
i postavio je napred određena vremena i međe njihovog življenja. Drugim rečima, Bog je dao različite teritorije različitim narodima, mi imamo naše kulture, jezike i tako dalje, ali smo svi od jedne krvi. Svi smo izašli iz Noeve barke, naši preci, svi smo mi potomci vere koju je imao Noe i njegovi sinovi. I zanimljivo je kako je krv bitna i kako je krvna loza bitna za Bibliju. To je sad jedna šira tema u koju danas neću ulaziti, ali želim da naš fokus bude na krvi. Ja sam na predavanjima koja uveče imamo govorio o neverovatnom skladu i uređenosti ljudskog tela i kardiovaskularni sistem. Krvotok je jedan od jako bitnih delova čoveka. Krv je jedino tečno tkivo koje imamo. Preko eritrocita, crvenih krvnih zrnaca, donosi kiseonik do svake od naših ćelija i zaista možemo reći da je u krvi život. Dakle, možemo biološki da potvrdimo da je u krvi život, a zanimljivo je da i Biblija govori o tome da je u krvi život. Prema Bibliji, ne znam da li ste zapazili taj tekst, duša se nalazi u krvi. 3. Mojsijeva 17. glava 11. stih. Jer je duša telu krv, a ja sam vam je odredio za oltar. Drugim rečima, krvna žrtva. Da se čiste duše vaše, jer je krv što dušu očišća. Ali krv jagnjeta ne pomaže ništa, potrebna je krv pravednika, a pravednika više nije bilo na zemlji do rođenja Isusa Hrista. Tako da ovaj tekst i ideja o krvnoj žrtvi i prolivanju krvi je u suštini jedna mučna tema. Mene ponekad pitaju tradicionalni hrišćani koji često ćete videti krst i na zidu, i lančić oko vrata, i na brojanici ili na automobilu, kao nešto što treba da nas zaštiti. I to je u redu, ja nemam ništa protiv neke takve tradicije. Međutim, često me pitaju ljudi zašto mi, adventisti, nemamo krstove i tako dalje. I onda sam ja rekao, nekada imamo u crkvi krst, dakle nije to nešto što se ne sme, ali treba da razmišljamo logično zašto nemamo giljotinu, zašto nemamo električnu stolicu i tako dalje. Krst je bio rimska sprava za mučenje i za egzekuciju. Mi ne slavimo krst, mi slavimo raspetog Hrista koji je umro za nas i vaskrsao za nas. Ali često zaboravljamo da je taj raspeti Hristos zapravo prolio krv za nas. Postoje različite metode egzekucije, međutim, Biblija zahteva krvnu žrtvu. Isusa su bičevali, kada pogledamo Ravu i zakone, ili ste bili izbičevani, ili ste bili raspeti na krst. Nikada i jedno i drugo. Isus je prvo bio izbičevan, tako da su mu se otvorile žive rane na telu, i onda je bio raspet na krst, i to nije dovoljno, nego je kopljem proboden njegov grudni koš da se vidi da li je umro. Prema tome, to je krvna žrtva. Isus je dao krvnu žrtvu za čovečanstvo. U današnje vreme mogli bismo reći da čitav taj događaj i sećanje na to bi trebali što pre da zaboravimo, jer je to jedna tako primitivna stvar koju su ti Rimljani učinili. Zašto bismo se sećali raspetog Hrista? Ali to je suština. Hristos i to raspeti Hristos nama daje život, jer je život u krvi i to je žrtva koja je data za mene i za vas. Još nije to toliko, govori se o hate speech u Bibliji, još to nije toliko izraženo, ali ja očekujem, ja nisam prorok, ali očekujem da će sve više i više da se govori o nasilju koje je opisano u Bibliji i da to više ne sme da se priča. Tako da propovedati Hrista, i to Hrista raspetog, što imate u delima apostolskim, uskoro će verovatno postati kršenje
zakona ovog sveta. Treba da razmišljamo o tim progresivnim stvarima koje nisu baš tako progresivne u današnjem svetu. Sveštenička služba u Starom Zavetu je nešto što treba da proučavamo i da razumemo, jer ona ima svoju proročansku komponentu. To je bila tradicija i ta tradicija je ispunjena Hristovom žrtvom, ali treba da razumemo zapravo šta se to dešavalo. U 2. Mojsijevoj 29. glava, 20. stih, kaže sledeće, dakle ovde Bog daje nalog šta leviti treba da rade kada prinose krvnu žrtvu. I kaže, i zakolji tog ovna. Pazite, ovaj tekst za nekog ko ne zna ništa o Bogu, ko je neki New Age tip ili bilo šta i sad počne da čita Bibliju, možda i vegan usput, zaista nemam ništa protiv veganstva, ali jednostavno taj način života, sve što ima lice, nemojmo da jedemo u redu, ali sad zamislite taj mindset, što bi rekli Englezi, da prvi put u životu čita nešto iz Biblije i da čita ove stihove. Kako bi reagovala ta osoba? I zakolji tog ovna i uzmi krvi od njega i pomaži njom kraj od desnog uha Aronu, dakle Aron je prvosveštenik, i kraj od desnog uha sinovima njegovim, drugim rečima nastavit će se ta služba s kolena na koleno, i palac u desne ruke njihove i palac u desne noge njihove, a ostalom krvlju pokropi oltar unaokolo. Mi verovatno ne možemo da zamislimo kako izgledao taj oltar u svetinji, gde su se prinosile sve te silne žrtve, verovatno se širio smrad, tamo i sve ostalo. Teško je zamisliti te jadne levite koji su morali da uzimaju u svoje telo simbolično od te žrtve koja je data. Oni su jeli mesa tih dana, neverovatnu količinu, što nije zdravo i Bog zna da meso nije zdravo, ali imalo svoju simboliku i oni su na sebe preuzimali greh naroda, jer je to suština prvosveštenika, jedini pravi prvosveštenik je Isus Hristos, koji je preuzeo greh čitavog sveta. Zašto ovi detalji? U Bibliji, ako postoji detalj, taj detalj ima svoju suštinsku ulogu. Ništa nije u Bibliji tek tako, eto, da ima jedna rečenica više. Zašto kraj od desnog uha? Isus je dobio trnovu krunu, sa njegovog čela je kapala krv. Njegovo lice je bilo obliveno krvlju. To je simbol toga da će i lice biti u krvi, i zatim palac, njegove ruke su bile probodene i noge. I taj prvosveštenik, ja nisam to video, niti je kod nas video, niti postoje slike, verovatno, ali možete zamisliti da je taj prvosveštenik bio krvav u toj službi. Kao što je Isus bio krvav na krstu. I zatim Isus, uspostavljajući hrišćanstvo, ide još dalje i na prvi pogled, kada zaista ne razumemo suštinu Božijeg spasenja, ono što je Isus rekao svojim učenicima, nad tim su mogli da se gnušaju Jevreji, kojima je Bog odavno pokazao da je krv nešto u čemu je život, da krv ne treba da se pije. Ako se vratimo u tekst koji sam čitao, to čitavo poglavlje govori o krvi i kako ne treba krv da se pije. I vi znate šta je košer i kako se košer priprema. Slično u islamu postoji halal, da se krv ukloni pre nego što se meso obrađuje kod čistih životinja, upravo prateći sve ovo da je duša u krvi. I sad odjednom Isus daje zapovest svojim učenicima u Marku 14. glava 23. i 24. stih i uze čašu i davši hvalu dade im i piše iz nje svi i reče im. Isus govori svojim učenicima, apostolima. Ovo je krv moja novog zaveta koja će se proliti za mnoge. I kasnije kaže uzmite i pijte.
Naravno, to je simbol, grožđani sok, simbol Hristove krvi. Nije on dao njima krv da piju, ali taj simbol, i sad kad to neko čita, može da se sablazni. Mnogi Jevreji su se sablaznili, pogotovo kad im je Isus rekao za neuskisli hleb, da je to telo moje koje se lomi za vas, uzmite i jedite. Šta? Kanibalizam? Da jedemo telo čoveka? To su sve jako teške teme i ako nam Duh Sveti ne otkriva simboliku svega toga, samo sa strane kada pogledamo, pa ova Biblija je neverovatna, tu govori o ubijanju životinja, o mazanju krvlju i treba da pijemo krv i da razne stvari radimo. I to često nekad ljudi tako izvade iz konteksta i tako i razumeju. Međutim, ovde Isus kaže nešto veoma bitno. Ne može da se zaobiđe krvna žrtva. Ono što je Bog učinio pred Adamom i Evom je samo naznaka, i ono sve što su Leviti radili u levitskoj službi hiljadama godina je samo naznaka dolaska prave žrtve. Prava žrtva, Božji sin, morao je da prolije svoju krv. I zamislite Boga Oca koji je iz godine u godinu, iz veka u vek, iz milenijuma u milenijum gledao službu koja je bila u hramu, koju je on naložio da rade, čekajući moment kada će njegov sin poneti krst. Sve to za čoveka. Ta krv Hrista koja je prolivena ima i tekakav autoritet i to treba da shvatimo. Otkrivenje, 5. glava, 9. stih. I pevahu pesmu novu govoreći, dostojan si da uzmeš knjigu. Koja je to knjiga? To je knjiga života, na kojoj su 7 pečata, u kojima su zapisana imena grešnika koji će biti spašeni za večnost. Ali niko ne može da otvori tu knjigu. Pravno, niko na nebu nema pravo da otvori tu knjigu, osim onaj koji se zaklao, a to je jagnje Božije, Isus Hristos. I pevahu pesmu novu govoreći, dostojan si da uzmeš knjigu i da otvoriš pečate njezine, jer si se zaklao. Pazite, ne kaže zato što su te ubili, zato što je izvršena egzekucija nad tobom. Isus je imao moć, kao Božji sin, da odbije da umre za čoveka. To je njegova dobrovoljna žrtva. I rekao je jednom prilikom, za ne mislite da bih mogao da pozovem legione anđela da me spasu, nego je dobrovoljno poneo svoj krst, jer je to bio jedini put za grešnog čoveka da bude spašen za večnost. Dakle, krvna žrtva i važnost krvne žrtve je naš život. I nemojte dozvoliti da novi vetrovi, politički i tako dalje, vas prevare u neke priče koje su suprotne Bibliji. Naš život zavisi od krvne žrtve koju je Isus Hristos dao za čoveka. Jer si se zaklao i iskupio si nas Bogu krvlju svojom. Dakle, mi smo iskupljeni Božjom krvlju. Ničim drugim, Božjom krvlju smo iskupljeni. Od svakog kolena i jezika i naroda i plemena. Jevrejima poslanica je posebno zanimljiva, pošto Jevreji koji su bili u jevrejstvu tradicionalno, njima je bilo pogotovo teško da razumeju šta je to Hristos učinio i onda im apostol Pavle objašnjava detaljno i pravi poveznicu između starozavetne službe i onoga što je Isus učinio. I kaže apostol Pavle u Jevrejima poslanici 12. glava od 22. do 24. stiha, nego pristupite k Isusu, posredniku zaveta novog i krvi kropljenja, koja bolje govori nego Aveljeva. Da li mislite da taj događaj između Kaina i Avelja
nema suštinski dubok smisao za naše spasenje. Kain je učinio u svom grehu i ludilu ono što je učinio, ali je Avelj postao model onoga što će Isus kasnije učiniti za čoveka. I ovde direktno apostol Pavle pravi poveznicu između krvi prolivene, Aveljeve krvi, i onoga što je Isus učinio za nas. Jer Aveljeva krv je bila poznata Jevrejima. Bilo im je jasno to i u predanju i u Tori, i napravio je poveznicu između Avelja i Isusa. I krvi kropljenja koja bolje govori nego Aveljeva. Zašto govori? Zato što viče sa zemlje. Kada pročitamo događaje o Kainu i Avelju, Aveljeva krv je vikala sa zemlje. Možete misliti kakav glas ima Hristova krv. Odjeknula je kroz čitav univerzum. Matej 28, od 18. do 20. stiha. To što Isusova krv ima autoritet, to mu je po vaskrsenju dalo autoritet. On kao Božji sin ima autoritet od uvek i zauvek, ali mu je dala autoritet za čitavo čovečanstvo i za spasenje čovečanstva. Svih onih koji žele pravu religiju. Oni koji žele da ostanu u lažnoj religiji i da često ljudi kažu možete vi služiti Bogu kako god hoćete, bitno je da se molimo Bogu i tako dalje. Ne, samo krv Isusa Hrista spasava. I to mora da je jasno svakom hrišćaninu. Lep je ekumenizam, lepo je druženje, ali ako ne ukažemo drugima na važnost Hristove krvi, onda zapravo smo prećutali ono što smo trebali da kažemo i imali obavezu da kažemo. Matej 28 od 18. do 20. stiha. I pristupivši Isus reče im govoreći, dakle on je vaskrsao i pre vaznesenja ostavlja svojim učenicima sledeću poruku. Idite, i kaže sledeće, sa belim sam pojačao, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Zašto je dostojno jagnje? Zato što se zaklalo. Dade mu se svaka vlast na nebu i na zemlji, to je rekao pre 2000 godina. Da li ste zabrinuti zbog Davosa? Da li ste zabrinuti zbog raznih političara ovog sveta? Da li vas brinu zaključavanja? Šta će premijer da kaže? Oni nemaju vlast. Njima je kao data vlast od onog koje laži, otac laži. Onaj koji ima vlast, već sad na ovom svetu, jeste Isus Hristos. Idite, dakle, znači zašto mi sad imamo taj mandat? To je mandat koji nam je Isus Hristos dao kao svojim učenicima. Zašto mi imamo vlast i autoritet? Ne zato što je to naša vlast, naš autoritet. Ko sam ja u ovome svetu? Ali to je vlast Isusa Hrista. I taj autoritet ima svaki hrišćanin. Nemojte misliti da možemo da sedimo u klupama svake subote i to je dovoljno. Ne, Isus nam je dao mandat da idemo i da objavimo raspetog i vaskrslog Hrista u ovome svetu. I to da objavimo sa autoritetom Svetog Duha. Jer ako to ne učinimo, nismo ispunili našu obavezu kao Hristovi učenici. Kaže sledeće, i to su reči koje su direktno nama upućene, ako smo njegovi učenici, idite dakle i naučite sve narode. Znači ima neke inkluzivnosti ovde, nemojmo ni jedan narod zaboraviti, ali šta da ih naučimo? Krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetog Duha i evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Amin.